Pronađi mirno mesto. Udahni duboko i izdahni sve što te opterećuje. Sada samo slušaj, ne moj glas, nego poruku koju tvoja duša već zna. Bog ti neće poslati pravu osobu dok još uvijek trčiš za pogrešnima. On će te prvo naučiti da budeš sam, ali ne usamljen, već ispunjen. Jer prava ljubav ne dolazi kad ti treba neko da te spase, već kada si naučio da se moliš, a ne da juriš. Kada Bog pošalje pravu osobu, nećeš osjećati ludilo u grudima, već mir. Nećeš sumnjati u sebe, niti ćeš osjećati potrebu da dokazuješ svoju vrednost. Sve će teći tiho, prirodno, kao da ste se oduvek znali. Nećeš se pitati da li joj je stalo, jer ćeš to osjećati i kad ćuti. Biće ti lako da budeš ono što jesi, bez maske, bez igre, bez potrebe da se menjaš. Uz nju ćeš želeti da rasteš, a ne da bežiš od sebe. Prava osoba ne dolazi da te nadopuni, već da te podsjeti ko si. Ona te ne menja, nego te svojim prisustvom vraća u tvoju pravu prirodu. Bog ne spaja savršene, već spremne. Dovešće ti nekog ko je preživeo svoje oluje, nekog ko zna šta znači ćutanje, ko ume da voli bez straha i da ćuti s mirom, nekog ko te razume i kad ne govoriš ništa. I zato ne traži, nego radi na sebi. Uči da voliš, a ne da posjeduješ. Uči da se moliš, a ne da kontrolišeš. Jer kada tvoja duša postane spremna, Bog će je dovesti, bez greške. Zato ne žuri. Sve što je tvoje naći ćete u Božijem savršenom trenutku. Dahni i veruj.